Danas koristim brda da bih nadoknadio možda neki nedostatak kojeg nemam. Naprimjer, trenutno nemam trenažer, ne želim trenirati indoor. Vani je hladno pa ne mogu voziti po ravnom, pogotovo ne izboricama i eto, prilagodio sam se i moj savjet vezano za ovo bi bio, recimo, nađeš jedno vrlo jako brdo, znači barem 10 i nešto posto. Triatlonci obično nemaju nego samo jedan običan road bike i dakle, pretpostavljam da nemamo mountain bike, pa onda sam na cesti odabrao takvu rutu i recimo voziš za početak minutu, vidjet ćeš, bit će uopće teško ići gore, znači prvenstveno će nedostajati snaga, dakle ovo nije ni trening mišićne izdržati koliko je trening snage, kao više je sličan nekakvom deadliftu ili nekakvom dizanju utega, ideš koliko možeš i u jednom trenutku se zaustaviš, napraviš odmor, po mogućnosti nadamo se da stavimo poravna, odmoriš koliko ti treba za snagu i onda ponoviš. Ja sam došao do nekih da mogu 5 minuta voziti u vrlo jako brdo i što da kažem, jedno jako lijepo iskustvo, svakako preporučam. Znači ono što je uvijek ograničavajuće kod ovog tipa treninga je stabilnost, a ona proizlazi iz kora. Dakle, ti možda imaš jake noge, ako nemaš u šta upret, nećeš moći ići u jako brdo. To svi znaju dobri biciklisti, znači sjedit na sicu, kadencija je nebitna, ona će i tako postati najniža, otići ćeš u najmanji prenos, ona može pasti na 40 ispod okreta u minuti i pokušaš biti što mirniji na sicu i radiš taj lifting, radiš te utege, fenomenalno. Ma što će mi teretana?